Dobar dan, ja sam Mila Popov. Zamolila bih vas da se predstavite i da nam objasnite gde smo i koje je to vaše zanimanje. Dobar dan, dobrodošli u Hemijsko-tehnološku školu. Moje ime je Vanja Mihajlović, ja sam školski pedagog. I eto, ja bih sad volila da iskoristim priliku da vam malo pričamo o našoj školi. Naša škola ima 4 područja rada: hemija, nemetal i grafičarstvo, poljoprivreda, prerada hrane, trgovina, turizam i ugostiteljstvo i tekstilstvo i kožarstvo. Svake godine upisujemo profile koji su interesantni, atraktivni, i za sledeću školsku godinu, 22/23, smo planirali, to jest i ušlo je u konkurs, da upišemo sledeće obrazovne profile. To je veterinarski tehničar, koji će biti na srpskom nastavnom jeziku, i to je 4-godišnji obrazovni profil. Zatim prehrambeni tehničar, koji je isto 4-godišnji na srpskom nastavnom jeziku. Zatim pekar, koji je 3-godišnji, i on će biti i po dualnom modelu obrazovanja. Takođe, na području rada trgovina, turizam i ugostiteljstvo planiramo da upišemo poslastičara, to je 3-godišnji obrazovni profil. Zatim, na području rada tekstilstva i kožarstva će biti tehničar modela rodeće, i na srpskom i na mađarskom nastavnom jeziku, i to je 4-godišnji obrazovni profil. I kao, eto, poslednja, ali ni manje važna je obrazovni profil, je tehničar za operativnu forenziku, koga to planiramo da upišemo i na srpskom nastavnom jeziku i na mađarskom nastavnom jeziku. To su 4-godišnji obrazovni profili, i tehničar za farmaceutsku industriju i tehnologiju. Da li možete da nam objasnite šta je to dualno obrazovanje i malo više o tome, o smeru za forenzičara? Dualno obrazovanje je jedna novina u našem obrazovnom sistemu u Srbiji, gde učenici imaju priliku kroz obrazovanje i da se delimično i zaposle kod poslodavaca, što znači da oni sklapaju ugovor sa poslodavcem, jer u okviru nastavnog plana i programa imamo jedan deo koji se zove nastavna, to jest praktična nastava, i gde učenici odlaze kod poslodavaca i upoznaju se sa svojim budućim zanimanjem. I kako oni odlaze da se upoznaju, rade naravno kod tog poslodavca i potpisuju ugovor sa poslodavcem, što im nudi mogućnost da imaju i neku zaradu. To nisu neki velika svota novca, ali ja sam sigurna da u vašem periodu, kada ste mladi, kada nikad vam nije dovoljno učeničkog džeparca, to jest od roditelja, da će vam to nešto sigurno značiti, a i to je prilika da se upoznate sa svetom rada, da upoznate stvarno tu struku za koju se obrazujete, i da upoznate kasnije i steknete, naravno, izučite zanat, i postoji mogućnosti da se kasnije zaposlite i da ostanete kod tog poslodavca. E sad, što se tiče drugog pitanja, tehničar za operativnu forenziku, to je jedan sad izuzetno atraktivan profil koji je nov u našem obrazovnom sistemu, i u Srbiji mi smo jedna od 2 škola koje obrazuje za taj profil, gde tehničar za operativnu forenziku je u suštini profil koji jeste na hemiji. Znači, to učenici moraju biti svesni da moraju da znaju, naravno da imaju neko predznanje hemije, ali u sklopu kriminalistike, u sklopu raznoraznih tih momenata forenzike, gde učenici izučavaju taj profil. Kasnije imaju mogućnost da se zaposle u Ministarstvu unutrašnjih poslova, gde imaju status, znači, laboranta u njihovim, to jest tehničara za operativnu forenziku u njihovim laboratorijama. Čuli smo da ste dosta opremljena škola i da imate dosta smerova 3-godišnjih zanata, pa me zanima nešto više o tome. Da, naša škola je izuzetno opremljena na svim ovim područjima rada o kojima smo pričali. Posebno bi istakla naše laboratorije, gde odlaze naši obrazovni profili, kao što je tehničar za operativnu forenziku, tehničar za industrijsku farmaceutsku tehnologiju. Zatim, krojačku radionicu bi istakla kao jednu isto vrlo opremljenu prostoriju naše škole, gde učenici imaju prilike da uče. Pored ovoga bi, eto, i istakla naše te zanatske smerove, to jest prostorije gde naši učenici se obrazuju za takvo obrazovanje, a to je naša pekarska radionica, koja je izuzetno opremljena, kao bilo koja, čak i možda i više od ovih gradskih pekara.
pekara, ali takođe bi istakla i poslastičarski kabinet gde naši poslastičari izučavaju eto, svoj budući zanat i mi se trudimo da zadovoljimo i taj neki te neke učenike koji planiraju naravno kasnije i da studiraju kroz četvorogodišnje obrazovne profile, ali i ove učenike koji nemaju plan za neko akademsko obrazovanje, nego bi hteli odmah posle srednje škole da se zaposle, da imaju znanje i veštine i struku odmah u rukama i da mogu naravno da stupe u svet rada. Hvala vam. Zdravo, ja sam Lena, da li možeš da nam se predstaviš? Zdravo, ja sam Dunja Drobac, tehničar za operativnu forenziku, dolazim ovde iz Novog Sada. Iz Novog Sada, šta ćeš ti ovde na ovom smeru u Subotici? Pa jako me je zanimao smer i još od osnovne škole gajim tu neku ljubav prema hemiji, a pošto samo ovde i u Kruševcu je ove godine otvoren smer, odlučila sam se da dođem ovde da nastavim obrazovanje. Ja bih preporučila drugima da upišu ovaj smer? Pa bih, ako su spremni da, mislim, dosta truda i rada ulože i da budu svesni da nije sve samo onako kako to izgleda u serijama, već da tu ima dosta truda, rada i upornosti, ali svakako da bih, jer je jedna velika avantura, jedan veliki izazov za sve nas. Je li ti teško da ovde živiš sama i da se boriš sa svim stvarima u školi? Pa, bilo mi je dosta teško na početku, što sam ceo život u Novom Sadu ostavila, ali sam se nekako vremenom navikla i uhodala u ovaj ritam ovde, tako da drago mi je što sam došla, mislim, ne kajem se. Čula sam da ideš na mnogobrojna takmičenja, kakvi su ti uspesi na tome? Pa, bila sam sad pre jedno par nedelja na republičkom takmičenju iz Kruševca i uzela sam prvo mesto. Naravno, pre svega, za to je zaslužna i moja razredna, koja je stvarno mnogo vremena i truda uložila u sve te mnogobrojne pripreme i nadam se mnogim drugim uspesima u budućnosti. Čestitam na osvojenom prvom mestu i kako se vidiš posle ove škole u budućnosti? Pa, mene pre svega zanima rad na terenu, ali planiram posle srednje škole da obrazovanje nastavim na Univerzitetu za kriminalistiku u Zemunu i posle toga se nadam nekom dobrom poslu. U redu, hvala ti. Ja sam Magdalena, a ovo je... Draga. I kako se ti zoveš? Ja se zovem Anđela Lebović. Drago mi je. I koji smer u hemijskoj školi pogađaš? Ja pohađam smer za modelara odeće. Možeš da nam kažeš nešto više o tvom smeru? Naravno. Smer modelara odeće je veoma kreativan smer i veoma je dobra stvar zato što vi imate jedan zanat. Smer traje 4 godine i pored praktične nastave tu su razne kreativne radionice. Takođe, neke praktične nastave odvijaju se u različitim preduzećima, a ja sam kao jedna od odličnih učenika bila na mobilnosti, to jest na stažiranju u Francuskoj mesec dana. Kako ti je bilo u Francuskoj i šta si novo naučila? U Francuskoj mi je bilo, to je bilo jedno prelepo iskustvo. U Francuskoj sam učila kako da šijem i konstruišem venčanice. Radila sam razne ručne radove i obilazila sam. Takođe, tamo što sam naučila je više praktičnog dela, ne teorijskog. I sada se pripremam za fakultet. Koji fakultet planiraš da upišeš? Planiram da upišem fakultet primenjenih umetnosti u Beogradu za scenski kostim. Lepo. Hoćeš ti da pitaš nešto? Jer voliš ovaj smer ili kako? Da, modela rodeće, to jest modi dizajn, vidim kao jedan način da izrazim svoju umetnost. Očekivali smo kad smo ušli da će biti kao neuredno, tako to kako je i obično, onako dok se radi taj posao, ali baš je čisto kod vas je lepo, uredno. Hvala, pokušavamo da održimo radionicu u najboljem mogućem svetlu. Kao što možete vidjeti, ovo su radovi prethodnih generacija. Kada se naša škola renovirala, u dogovoru sa profesorima, koji su nam puno pomagali, odlučili smo da ulepšamo malo svoju radionicu i onda smo odlučili da oslikamo zidove. Takođe, ovo su neke od radova bivših učenika koji su pohađali ovaj smer i pored stvari koje mi moramo da sašijemo u okviru programa. Imamo mogućnost da šijemo sami sebi odeću i da radimo razne kreativne stvari i pored šivenja. Znači, sami ste slikali?
to na zidu. Baš je lepo. Znači, nemaš problem šta da obučeš za maturu, jel da? Nemam. Volim da radim i da kreiram stvari za sebe, kao i za moje najmilije, a sad bih voljela da vam predstavim. Ovo je jedan moj kombinezon koji planiram da završim i da šijem sebi za matursko veče. Baš je lepo. Hvala. Trudila sam se da bude moderno, da prati svetsku modu i da bude nešto jednostavno zašiti. Baš je lepo i baš si jako kreativna i sviđa mi se tvoja kreativnost.